Gospodine Živkoviću, nastojim da ne unosim neku lišnu dozu i svoje raspoloženje kada je u pitanju utakmice protiv ekipe iz Mrštana, s obzirom na to šta se Radničkom sve događalo do sada, tako da evo samo sam pomenuo na početku u želji i verovanju da će tamo sigrati fudbal i da će naravno Radnički pobediti. No, neka bude tako kao što ste rekli. Ja prvo nemam ono saznanja šta je bilo u istoriji. Nešto sam načuo, ali nećemo sad o tome da pričamo. Stvarno, od prošlosti se ne živi, iz prošlosti se izlače pametne stvari, zaključci u stvari i da nam se to više ne ponavlja. Idemo na Megdan dobrom protivniku koji ima dobre pojedince, dobre igrače. Analizirali smo ih dobro i mislim da može da bude jedna stvarno dobra prvenstvena utakmica iz koje ćemo mi da izađemo kao pobednici. Iz vaših usta neka bude tako. Video sam, neću da otvoram priču naravno do kraja, čak i nisam želeo mnogo da snimam vaš deo treninga, više sam snimao ove fudbalere koji su šutirali na gol, ali koliko sam mogao da vidim, u prilici ste da ipak ovoga puta izvedete tim koji želite. Sa jednom ispravkom samo, za našu postavku igre je strahovito bitan igrač Dimitrijević, Stefan Dimitrijević i dalje ne može da igra. Nažalost. Ja sam stvarno, nažalost, veliku žalost našu, jer je pokazao tokom pripremnih utakmica da smo mnogo stabilniji kad je on u igri. Međutim, koga nema, bez njega se i može i mora. I mislim da imam korektnu zamenu za Stefana Dimitrijevića i da to može se onako odrađuje dosta korektno. Vidim da se Fuad vratio. Jeste, Fuad se vratio, konkuriše za sastav i mislim da će početi utakmicu dole. Što se ostalih tiče, mi imamo parne kartone na poziciji Marka Mančića i Denisa Ristova, međutim, kakva je sad moja ideja, obojica će početi utakmicu dole. Izlazimo sa trenutnim najjačim sastavom. Na prvom treningu danas, u stvari danas moj prvi trening, video sam Tasića, ovo je samo informacija za ljubitelja fudbala, da je došao sa Islanda, papiri se još kuvaju, pretpostavljam da ćete brzo moći da ga koristite. Kako ja imam informacije od sekretarijata kluba, on sad odlazi na popis ugovora i ako danas to završimo korektno, ako sutra stignu papiri u Savezu, on je spreman za utakmicu protiv Bošnjaca. Danas je prvi put na treningu i mislim da će nam biti povećanje. Stefan Spasić će doći tek za nedelju dana, koliko sam razumeo. Isto tako su i moje informacije da dolazi za nedelju dana, 24. ga mislim. Svi ostali su okej, nemate povređenih igrača osim nažalost Dimitrijevića. Tu je Vlatković koji se oporavlja. Tako je, da, njemu će trebati još malo vremena, on je tek ušao u trening, posle jedne teže povrede treba će mu dosta vremena. Mislim da neće biti u konkurenciji za sastav u jesenjem delu. Ja neću iz razumljivih razloga, nažalost, putovati u Mrštane, ali vam želim da se tamo igra fudbal i da Radnički u pravoj jednoj fudbalskoj atmosferi osvoji bodove. Ja, mnogo mi sviđa to što ste rekli, prvi deo rečenice, da se tamo igra fudbal. Uvek želim da moja ekipa pre svega igra fudbal, a da kao posljedica dobro fudbala i dobro igra dolaze rezultati. Nekad dođu, nekad ne dođu, ali hoću da budemo prepoznatljivi po dobrom fudbalu, po napadačkom dobrom fudbalu. I još jednu stvar koju ćete vi komentarisati ili nećete komentarisati, a to je da u ovih pet kola, sad će šest, da je suđenje bilo odlično i da bi bilo dobro da tako bude do kraja. Apsolutno sam zadovoljan suđenjem u prvih pet kola i ne vidim razloga da tako ne bude do kraja. Neka bude, za fudbal naravno. Ne, da, apsolutno. Da, srećno. Hvala.